Više od 140 igrača iz mnogobrojnih klubova širom naše zemlje okupilo se u nedelju na drugom otvorenom susretu zaljubljenika u Airsoft. Lepo vreme i izazov ovog ekstremnog sporta bili su samo jedan od razloga što se na poziv organizatora Airsoft kluba Moravski Puk odazvao ovako veliki broj učesnika, dok je u pozadini svega bila humanitarna akcija u kojoj je prikupljeno više od 100.000 dinara i uručeno porodici Knežević, čiji je sin poginuo po povratku sa ratišta. Za one koji ne znaju, Airsoft je adrenalinski sport u kojem igrači rešavaju misije i situacije simulirajući prave vojne igre. Imaju dva zadatka, jedni i drugi. U stvari, Englezi, to je plavi, ajde rećemo plavi da ne bude Englezi, imaju dva zadatka. Znači da nađu bombu koja treba da se aktivira, ali pre toga mora da nađu crnu kutiju od aviona, da bi uništili svoj avion, koji je pao normalno, da ne bi došla tehnologija u ruke crvenih. Znači oni moraju to da unište i da oslobode svog pilota. Međutim, igra je koncipirana tako da će verovatno plavi doći pre do te bombe i do aviona, a crveni će doći pre do njihovog pilota. Tako da je otprilike sada egal 1-1 i tako će se bodovati. Koliko ispuni ovih zadataka, dobit će tako poene. Znači ako, ne znam, plavi sad unište svoj avion i oslobode pilota, dobit će 2 poena. Ali ovo verovatno će biti da će i jedni i drugi uzeti po 1 poen. Airsoft nije puko nošenje puški u vojnom modelu. To je pre svega fair play igra. Ono što mnogi ne shvataju je da Airsoft ima pravila koja se ne smeju kršiti. Prvo pravilo je nošenje zaštitnih naočara, drugo pravilo je međusobno poštovanje učesnika ili, kao što kažemo, fair play igra. Složili su se svi učesnici. Pre svega, znači fair play. Airsoft se zasniva na fair playu. Tako se očekuje od svih igrača, učesnika da budu prijateljski nastrojeni prema svojim protivnicima, da nazovemo. I naravno, postoje neka pravila, jačina replika, pravila tipa sportskog ponašanja i slično, koja bi morala da se poštuju kako bi ova igra bila uspešna, ali pre svega, znači, opet da napomenem, znači fair play. To je jedno od najbitnijih pravila, pa onda sve ostalo. Pa da kažem, to je neka vojna mudrina. Znači, Airsoft se igra, kao što vidite, sa replikama pravog naoružanja, koji izbacuju kuglice različitih jačina, različite gramaže kuglica. Airsoft nama koji igramo to, da kažemo, znači puno. Pored toga što, pored druženja, pored zabave i pored kao što smo se okupili, kao što danas vidite, veliki broj ljudi da pomognemo te neke humanitarne manifestacije. Ja se ovim bavim preko 2 godine i jako je bezbedan zato što primećujem dosta ljudi na terenu, niko ne bude povređen, povrede možda nastanu ako neko padne ili nekom tako nešto, ali od same igre nema nikakvih povreda niti nikakvih posledica. Šta sadrži oprema koju vi nosite i šta je obavezan deo? Bez čega se ne može na teren? Na teren se ne može bez naočara, bez zaštite za oči. Moja kaciga ima ugrađeno, znači zaštitu za lice i za oči. Kolege nose zasebne naočare i bez toga je apsolutno zabranjen ulaz na teren. Naravno, potrebne su replike kojima se takmičimo. To su što pištolji, što puške. One moraju da budu u nekim parametrima da ne bi izazvali dodatne povrede. Da ovo nije samo igra za muškarce, uverili smo se i sami, jer su rame uz rame na terenu sa njima bile i pripadnice lepšeg pola. Zdrav si? Здравствуйте. Pa čemu ti zanimaš s Airsoftom? Потому что мне это нравится. Sviđa meni. Bila u vojsku i sviđa meni. Pucanje. Otkud dame u ovakvoj vrsti zabave? Pa ja sam uvela čovek, supruga u to. Sada sam pilot, imam zadatak. I tako, godinu dana se bavimo time. Tim Moravski Puk postoji već 2 godine, a čine ga članovi iz Ćuprije i Paraćina, koji su rado viđeni gosti na sličnim dešavanjima širom Srbije. Kako saznajemo i od organizatora i od učesnika, ovo je bilo jedno od uspešnih okupljanja zaljubljenika u ovaj zanimljiv sport.